Za Kseniju znamo da je talenat povukla na tatu, dedu i celu tu stranu, a druga ćerka, je li ona ima afiniteta ka muzici? Bubica je jako, jako talentovana. Bubica je jako talentovana i ja mislim da nas u nekom periodu koji slijedi očekuje nešto i od nje. Stvarno? Da ćemo čuti sigurno nešto. Ona sluša malo neku drugačiju muziku koja nije toliko komercijalna, ali je, kažem, izuzetno talentovana, izuzetno muzikalna, tako da mislim da će ona nešto snimiti. Dobro. Moram da se dotaknem teme Ksenije i njenog ogromnog uspeha za vrlo kratko vreme. Znači, pojavile su se, izbacile prvi singl, to ih je zaista vinulo u zvezde i svaki naredni je prihvaćen fenomenalno, što govore o tome pregledan YouTube-u, što publika, prosto su zaista za kratko vreme postale izuzetno velike zvezde. I šta ona kaže sada? Jel ono pita za savjet, tata šta ovo, šta ono, ili ne, više sama ide svojim putem? Stalno je neispavana, stalno je umorna. Znači, to je prvo, i šta je tata kaže? Kad se čujemo i kad se vidimo, ona kaže, jao, tata, kako sam umorna, ne znam za sebe. Imale su taj, mislim i sad imaju tempo nevjerovatan oko priprema za Eurosong. A prije korone one bukvalno nisu stale. Znači, imale su toliko nastupa da je to nevjerovatno. I u dijaspori i ovdje, i na kompletnom EXIT-u prostoru, zaista su jako puno radile. U ovom periodu, kažem, znači svakodnevno imaju probe koreografske, pjevačke za Eurosong. Ali stvarno su veliki profesionalci i ja mislim da će biti tamo na visini zadatka, da će predstaviti svoju zemlju na najbolji mogući način. Apsolutno ne sumnjam u njih, ni najmanje. Da, bila mi je Ksenija u gostima i rekla mi je da je imala iskustva na Eurosongu kao tatin prateći vokal, ali nije se dalo prosto prošle godine da predstavljaju Srbiju. Evo prilike nove. I moram pitati, koja pesma je draža srcu? Ova od prošle godine ili Loco Loco? Meni koja je draža? Pa, definitivno sad ova Loco Loco, ipak. Jer ona je prošla neke poprilične transformacije od one prve verzije do sada. Stvarno? Da. Astala Vista, da. Promijenila se. Ne, baš Loco Loco. A, Loco Loco. Da. Ona je od prve verzije do sada poprilično se promijenila. I koliko vidim, ovi evrovizijski fanovi koji pasionirano prate taj Eurosong sve ove godine, jel? Su je odmah prihvatili, baš je onako dobila, ima u stvari taj evrovizijski taj prizvuk i mislim da su jako dobro kotirane tamo, čak i bolje nego Hasta la vista, baby. Da. Tako da eto, vidit ćemo šta će biti. Pročitala sam izjavu. Ono što je mislim, bitno da ostanu fokusirane. Znači, tamo jako ova Eurovizija neće biti kao ove prethodne. Kao prethodne, da. Neće biti publike, neće biti tih velikih preskonferencija, neće biti onih žurki i sve to što prati Eurosong, bit će potpuno drugačije. Ali poenta je, eto, prvo da oni odu, da ona odu tamo i da osjete tu atmosferu, ono, te bine tamo i da izvedu to na najbolji mogući način. Mi ćemo naravno da ih podržimo i da navijamo za njih svim srcem. Tako da, eto, želim im stvarno sve najbolje. Da je sve ono normalno i to ja bih sigurno išao tamo. I da, da. Bio bih ono, da kažem, sa njima svo vrijeme, ali sad je sve malo drugačije. U svakom slučaju, bit će ono jako dobro. Pročitala sam izjavu, želim da Ksenija bude uspešnija od mene. Naravno. To stoji, ali da li je bilo neke bojazni, pošto nije lako ovaj posao na točkovima, u koferima, sa svim usponima i padovima, prosto svaki pevač, svaki muzičar prođe kroz sve te faze. Nije bilo tog straha očinskog? Pa dobro, jeste, mislim, ne mogu da kažem. Ne mogu da kažem da sam kao od starta bio za to ono da kao, ali prosto ušla u to, ona je sama izabrala to da hoće da se bavi time. Ja ne mogu da sad budem neka smetnja njoj u tome, naravno. Mogu da budem samo podrška jer ona je to izabrala.
Tako da s te strane, eto, ide svojim putem. Meni je drago, kažem, i naravno da svakom roditelju imponuje to da njegovo dijete bude ono uspješnije od njega i da bude što bolje. Navijamo za Eurosong.